Bokeh je deo fotografije što je van fokusa, uglavnom iza modela ili objekta koji fotografišete. Zato odgledajte ovaj video do kraja, jer ću sa vama da podelimo ih šest načina kako možete da dobijete tu prelepu zamućnost pozadine, odnosno bokeh. Zdravo svima i dobrodošli u najnoviji video. Ako ste ovde prvi put, ja sam John Wulfrik i na ovom kanalu sa vama delim svoje višegodišnje iskustvo u oblasti fotografije. Što nas dovodi na temu današnjeg videa? Kao što ste čuli na početku, gde sam ukratko objasnio šta je to bokeh, odnosno boke ili boka, ova reč ima više načina kako može da se izgovori u cijelom svetu. Najčešći način kako možemo da ostvarimo ovaj efekt jeste da imate brz objektiv, odnosno veliki otvor blende. Ako vas više zanima o tome šta je to blenda, možete da kliknete ovde gore i da naučite više o tome. Pod 1. Pretpostavljena većina vas koja prati ovaj video koristi kit objektiv koji je došao uz vaš fotoaparat. On ima šetajuću blendu od 3.5 do 5.6, ali mogu da vam predložim neke objektive koje možete kupiti sa velikim otvorom blende, ali da pritom ne potrošiti dosta para. Canon nudi 50mm 1.8 objektiv, koji sam ja lično koristio dosta godina u početku, i takođe mogu da predložim Nikonov 35mm isto 1.8 otvor blende, koji se takođe pokazao kao mnogo dobar objektiv, gledajući kolege moje drugare Nikončije. Sledeći način kako možemo da stvarimo efekt bokeha, odnosno zamućenosti pozadine, jeste da koristimo objektive sa velikom žižnom daljinom. Ako uzmete objektiv, recimo, žižne daljine od 85 mm, imaćete veću kompresiju pozadine, što znači da ćete imati mnogo veći bokeh sa 85 mm nego sa 50 mm, što isto znači da ćete sa 135 mm imati veću kompresiju i sa 200 mm imaćete još veću kompresiju pozadine. Ako možda koristite zoom objektiv koji je od 70 do 200 mm i pritom je on blende 2.8, to znači da tada imate kombinaciju i velikog otvora blende i pritom na 200 mm veliku kompresiju pozadine. Kombinacijom ova dva dobijate još veći bokeh. Većina ljudi u početku ne koristi sve te objektive, tako da šta možete da uradite na drugi način da imate veliki otvor blende i nemate mogućnost da zoomirate preko 50 mm priđite vašem modelu, odnosno objektu koji fotografišete. Što više priđete vašem modelu, vaša distanca od fotoaparata do vašeg modela može da stvori pozadinu da bude više mutna. Što je manja distanca, bokeh će da bude veći. Ovo je najbolji način kako možete to da ostvarite iako je vaša blenda zatvorena recimo na 5.6. Četvrti način je zapravo i najlekši način. Nađete neku pozadinu koja se pruža daleko iza vašeg modela, odnosno objekta koji fotografišete. Nemojte da postavite modela blizu zida, jer na taj način nećete da dobite veći bokeh. Peti način je najskuplji način kako možemo da imamo veći bokeh. Većina u početku kreće sa fotoaparatima koji koriste crop senzor, ali ako kroz vreme odlučite da kupite 5D ili 1D profesionalniju seriju Canon, recimo, fotoaparata, to znači da ćete da imate full frame senzor. Duplo veći senzor, duplo veći bokeh. Šesti način jeste postprodukcija ovo je zapravo veoma teško uraditi, a da ne izgleda fake. Ali naravno, uz dobro poznavanje Photoshopa i uz dobro razumevanje kako koji objektiv stvara efekat bokeha, ovo sve može veoma lepo da se sredi. Ali ovo sve oduzima dosta vremena i ovaj metod ne preporučujem u 99,9% situacija. Lakše je uraditi bilo koji od prethodnih pet, ali ako želite, imate i ovaj kao izbor i bonus. Ovaj isti efekt možete da postignete na vašem modernom smart telefonu, ali vas ne savjetujem da koristite ovaj efekt fake bokeha na maksimum. Oni još nisu u mogućnosti da naprave dobru separaciju modela od pozadine kao što to mogu profesionalni fotoaparati. Nadam se da vas je ovaj video inspirisao. Subscribujte se i kliknite zvonce da dobijete notifikaciju čim izađe sledeći video. Ako želite još da se inspirišete, zapratite me na Instagram profilu gde redovno objavljujem behind the scenes fotografije i snimke sa svojih fotoshootinga. Naravno, dole u komentaru ako imate neko pitanje, ostavite šta god da vas interesuje u vezi sveta fotografije ili retuširanja. Kao što je Miljan ovde postavio pitanje u vezi svoje blende i zamućenosti pozadine. Naravno, ovaj video možete da podelite sa svim svojim prijateljima kojima može da bude koristan, a mi se vidimo u sledećem videu. Kao i uvek, stay sharp and stay focused. Baka, baka.